Bratine moje, ja stvarno pitam odakle meni više toliko brutalnih ideja za klipove. Ne, realno, realno, braćo moja. Mislim, pazi. Impe i ja smo, znači, doktori. Doktori što se tiče Minecrafta, vi ste to već shvatili, jel tako? E pa, ako ste shvatili, lajkujte ovaj video u roku od 5 sekundi. Idemo, spremte se. 5, 4, 3, 2, 1, gotovo, 0, ende, kraj, bolj, ništa me ne interesuje. Pa sad ovo, hoću da sljedeće stvari uradite. Prvu stvar jeste da naručite Šonetovu majicu, znači imate link dole u deskripciji prvi. Drugu stvar koju želim da uradite jeste da svi šerujete ovaj video na vaš Instagram profil, zašto da ne. Prvo, logično, zapratite mene, imate drugi link dole u deskripciji, znači zapratiš me odmah i sad. Ma halo, neće se ljuti ako nisi, razumiješ zašto, zato što ćeš sad zapratiti. Pa ja, vidiš da me već prebacilo na početku videa, ali ne vezi. Znači, šeruj video, taguj me na Instagram, i ripostovat ću neke storije, tako da ono, jebi ga, šta da više kažem. Naravno, nemojte da zaboravite da upalite to zvonce da vam došla notifikacija kako god što ne izbaci neki novi video. Vjerovali vi ili ne, ali ja pojma nemam šta sam rekao. Uglavnom, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecrafta, pa logično, pa skontali smo to, Šone, bala, nemoj nas marat. E pa, braćo moja, pazi ovo, pošto sam vidio da ste jako dobro podržali onaj video, sve što dotakneš pretvori se u dijamanti, ja sam odlučio da snimim sve što dotakneš pretvori se u zlato. Da, nije za jebancija, znači ozbiljna je priča u pitanju, tako da ono, idemo. Ako ste došli do ovog dijela video, bravo, ako ste došli do ovog dijela videa, obavezno, znači sad dole u komentarima napišite hashtag beton, znači neki će dobiti srce na komentar, logično, što ne da su svi došli, zato što je, razumiješ, početak videa. E pa ne vezi, idemo, 10.000 komentara, da li možemo ispod ovog videa 10.000 komentara, ajde da vas vidim, bratine, ajde, izazivam vas sve, znači ti što gledaš, ajde ako smiješ komentarši 5 puta video, ajde, ma bilo šta komentarši, nije bitno. A mi sad ajde da počnemo, znači ovdje vidimo neko zaleđeno jezero, jel tako, a, da li ovo, ja bih rekao da je zaleđeno, e pa ja mislim da više neće da bude, zato što će Šone bukvalno da napravi svoje zlatno jezero u Minecraftu. Da li je iko to ikad ranije napravio? Ja mislim da nije. Znači, ja mislim da nije. Tako da idemo. Idemo laganice, znači, prema tom zlatnom jezercetu. Ajde. Joj, kako će ovo gotivno da izgleda, brat moj, a? A, šta vi kažete? Obavezno, na kraju ovog svega, znači, ako imate kakvu ideju, šta razumiješ, ono, da snimamo još, ovaj, obavezno napišite, ali sad bez zajebancije, znači, nije zajebancija, brat moj. Dajte nam još nekih ideja zanimljivih, poput ovakvih, pazi ovo. Inače, znači, ponovo imamo na isti problem kao i sa dijamantom. Točnije, nije problem, jebi ga, ovdje, kao što vidite, malo je snijeg napadu i gledaj sad ovo, ja kad se približim, ende, brat moj, ende, međutim, nije se, razumiješ, ti mene zemlja pretvorila u ovo čudo, ili ti ga šljunak, nego je se pretvorio ovaj snijeg, jer, gledaj ovo, a? Napredujem ja, bratine, napredujem, pa majkim, gledaj ovo, bolan, ajmo, dojdi mi, šta bih još mogao da napravim, mogu možda da pronađem neko selence i da malo villagerima, ono, razumiješ ti mene, da ih malo, ono, kako da vam kažem, razočaram samim tim, što bih razočarao, oni bi se možda čak i obradovali, villager, jer ono, dobijaju, brate moje, zlatno selo, međutim, napravio sam jednu caku sa ovim zlatom, a to je da ne mogu da, bravo, ma bravo, ja sam sve jači iz videa u video, ovaj, to je da ne mogu da srušim ovaj blok, razumiješ, ne mogu da srušim ovaj blok, jebiga, taktika Šonetova, zašto, zato što sam mogao prošli put da uzmam one dijamante, sreća pa nisam koristio, ali rekao, eto, ovako, čisto da i vi vidite da Šone slučajno, ono, neće se nešto olakšati, gledaj sad ovo, ja mislim da je ovo sasvim dovoljno, znači ovdje imamo zlatni dio jezera, ovdje je već ledeni, ali i to će da postane sve zlato. Međutim, ono, glavna stvar koju želim da uradim jeste da pronađem sad dijamante. Konačno, braćo moja, Šone traži dijamante u Minecraftu, jebi ga, potrudim se da nađem, ovaj, nadam se da ću uspjeti, inače ne smijem umrijeti. Ukoliko umrijem, ende, znači to je to, video završava, vi ste lajkovali video, lupli subscribe, napisali
napisali komentar, razumiješ, i gotovo, gotovo. Međutim, inače, bo, pa ja nisam vam rekao, ubacio šone sebe u teksturcu novogošnju božićnovu, razumiješ, malo tu. Ma gledaj teksturce, buraz, brutala teksturca života mi. Pišite dole u komentarima da li želite da nastavim da snimam s ovom teksturom. Otkrio sam upravo jedan problem, a to je da je se ovo zbakalo. Pogledajte ovo, ne veze, ali nije to ništa. Gledaj crafting ti, evo i kiša, evo ovdje snijeg, vid makit. Jao, mene našti pravo budalo, džeća. Evo ja ću naivci da budem. Dobro, i šta bih sad mogao da napravim? Pa mogao bih da napravim pickaxe. Bravo Sone, bravo majmune. I mogao bih da napravim lopatu. Znači lopatu za ovu zemlju. Gledaj sad ove taktike. Kopa Sone, brat. Znači odmah ide u akciju, odmah ide u te dijamante. Znači nije clickbait. Znači, halo, čuj, nije clickbait. Bravo, šta je ovo, brat? Koji je ovo B blok? Kaka je ono faca, jeste vi vidjeli ovo? Au, pa vidio, ne može se ovo ovako, brać. Ne može se ovo ovako. Sad me interesuje koji je ono blok, vidi, jesam konj životan. Joj, ova kiša mi ide na živce, ali šta je tu, jebi ga, moramo da trpimo, možda i ne moramo. Sad će to što ne da riješi time. Set, daj, nismo rekli da ne smijemo čitovati u ovom videu, jel tako? Pa tako je, i sad moram da, sad mene više interesuje, znači, od dijamanata, koji je ono blok bio, da li je ono, da li je možda ugalj, a? Ja konj ukucu time set day, a nisam ukucu weather clear, znači ima loke, pa ja, brat moj. E sad, idemo dalje, kiša je konačno stala, šut, pravit ćemo se da je sve prirodno bilo, ali nije, jebi ga, znate, i vi znam, i ja, šuti, bila sve to kako treba, idemo, braćo moje, dole, želim da otkrijem što prije koji je ono blok, i kakva je ono faca na bloku. Nešto me podsjeti me na konja brata Impeta, ili možda na konja brata Hrska, bez ljutnji. Malo sam se više zajebao ovdje, tako da moramo da mijenjamo rupu, pa ja, ovo je možda dvosmisleno zvučalo, ali nema veze, idemo dalje, ide što ne da pronađi pećinu, ja mislim da će mi to da bude dosta lakše, i teksturca mi je stvarno brutalna, sviđa mi se, oho, vidite gdje smo, bratine, ma gledajte gdje smo, oho, to je to, šta je ovo, ba? Braćo moja, ovo mene na neke kolačiće podsjeća. Šta bi ovo moglo da... Aha, ovo je ugalj, ali koji je onda ono bio blok? Jel ovo ko... Šta je ovo, jel ovo kolačić? Ma joj, men sve nešto na kolače vuče, nisam ja normala. Sve me nešto na hranu podsjeća, braćo moja. Mislim, koliko je sad to dobro, jebi ga, ne znam, ali bože moj. Dobro je, bitno je da imam, znači, baklji. Hopala, ovako, to je tu. E sad, što ne, brat, može vama da osvijetli, da vi sve vidite, i moram da se vratim nazad, da uzmem malo drveta, kako bih mogao da napravim još stikova. Inače, da, logično, u majnu mi treba baš dosta drveta, tako da, ono, i jebi ga, zasruo sam, izvinite što psujem, ali mora se... A sad ako ste došli do ovog dijela videa, napišite hashtag došao sam, da vidimo koliko vas zapravo ima, i ovo je, meni se čini, dosta teže, braćo moje, ne znam šta je ovo, ma šta je ovo, brate moj, šta je ovo, burazeru moj, čekaj, ovako sve ću da pretvorim u ova drva, onda ću da uzmem ovako jedno 10 komada, hopala se u stikove, idemo dalje, nemoj da se ovdje zajebem, znači, ne me spasio niko, polako, hajmo, opala, dobro, legendo, dobro, braćo moja, mogu bi, ma lagano bi ja možda mogu doći do tih dijamanata, šta vi mislite, oho, silazi se negdje dole, osvijetljšone, nadam se da sad vidite sve, evo ga, opet je ugalj tu, da li je onaj malo prije blok bio, ma to, šone, legendo, to, kraljino, to, evo ga ovaj blok, šta je ovo? Joj, djed mraz bolan, brat moj.
Djed Mraz burazeru, bolam bolam, pa ja šta je, pa ja, pa Djed Mraz je ono bio, brat moj. E čekaj sad, stan da uzmemo onda ovaj ugalj, uzmamo braću moja ugalj, pravimo još baklji, čisto da ono jebi ga da nam bude svjetliji, nešto je sad server zalagu, nemam pojma šta je i kako je. Nema veze, imam 32 baklje i to će da bude sasvim dovoljno za malo, joj da sam umro, brate moj, to bi bilo veselje, bilo bi veselje. Jao, pa to je to, jel ono, šta je ono, ja moram sad sići do dol. Čekaj, da li mogu ovdje, op, dobro, upo u vodu, bravo Šone kralju, to je to, laganici, ajde uzmijem onaj blok, kako se zove, evo ovaj iron, ja mislim da je ovo iron blok, sad ćemo da vidimo, ajde iskopaj se, burazer. Jo, ja sam glup. Pa ja s ovim drvenim pikeksom, čekaj balan, ponio bakli, a ne osvijetim ovako pupak, gdje je tu log? Gdje si djeda mraze, kako si burazeru, aj zdravo, joj pogledajte što ovdje ima, znači samo ovog irona, idemo dole po dijamante, znate i sam da ovdje ima dijamanata koliko hoćete. Šone, polako sunce li ti jebe, polako, ako sad umrem braćo moja... Ne smijem se zaglaviti, halu! Ne smijem da se zaglavim, moram ovu da rušim. Dajem balan odmah te dijamante, daj čovječe, malo vam fali braćo. Malo vam fali životan, pa tu ste gdje dijamanti i vi znate. I joj, gledaj spawner ovdje, ma joj, to lutko, to šteta što nije. Ma može ovo i da bude pravo preživljavanje, pa može životan. Ajde ovako ćemo, hop. Hop, joj, gledaj, ovo uzmiješ blok zemlje i napraviš čudo. Gdje bi sad mogli, ajde ovam, ajoj, zaglavi se, nemoj sad, dobro je, samo da mob neki ne naleti, znači da se ne desle neke jako, jako čudne stvari, da li ovamo ima, ne vidim. Peski mi se ugasio, braćo moja, a ja još uvijek tražim te dijamante i ne mogu da ih nađem. Osjećam ja dijamante, razumiješ, prisutni su, tu su dijamanti i možda da priđem na drugu stranu. Ajde ovako, a šta bi se desilo, ma neću, znači ja ako upadnem u lavu, to je to, onda sam poginuo, razumiješ, video će se završiti, daj barem, znači u prošlom videu nisam uspio da odradim challenge, ajde sad da probamo da odradimo, znači moraju biti, dijamant su uvijek tu braćo moja oko lave, znači inače na toj sam baš visini gdje bi ih trebalo da bude najviše, ali iz nekog razloga ja ne mogu da naiđem na njih, ajde molim te ko boga, ajde bola nemoj me zezat, stani da ih nema ovamo, ajde ovako ćemo, op, nema, dobro, idemo ovako, sad ćete da vidite, ovako vam je najbolje da majnate, znači za početnike u Minecraftu, samo pazite da ne padnite, razumiješ, ja sad mogu da padnem i da se ubijem odmah, razumiješ, znači i to je to. Evo ih braćo, evo ih životami, to je to, Šone kralj, evo dijamanata, jesu li ovo dijamanti, da li je ovo dijamant, šta je ovo, stan da vidimo brate moj, da li je ovo dijamant. Jao, ja sam idiot. Pa jebi ga, nemojte mi zamjer, braćo, nisam znao da su pravi dijamanti. Čekaj sekund, ajde ovako ćemo. Hop, moramo da napravimo, znači hop, taj rad. Hop, dobro. Onda idemo tu, čekaj, gdje, aha, dobro je, pesca je ispravna, stavljamo ovu da se peče. Šta je ovo? Jao, imam samo jedan dijamant. Daj, molim te da uzmijem taj dijamant, nemoj me zajebavat. Međutim, nemam irona više. Ma ja, pa ima li još šta da me zajebava? Životati, meni se čini da je tu negdje bio ovaj. Čini mi se da je tu bio negdje iron, ako se ne varam. Ajde, molim te, nije, ovo je ovaj ugalj. Moram da nađem, znači još barem jedan iron i onda da ovo iskopam sve fino. Ima problem, pikeks mi je puku, a ja više drva nemam. Bravo Šone majmune, jest opet failu. I ne vezi, nisam failu, tu je ovaj dijamant, braćo moja. Znači, dijamantić je brutalan, jebi ga. E, jebem te živote, pa ovo sam men može da se desi. Pa životam, ovo sam men može da se desi, pa je li moguće? Znači, vidite li vi gdje sam ja? Vidite vi da ja nemam ništa kod sebe? Pa što pitate se vi? Sad će Šone vama da objasni, brat moj. Znači, burazeru.
stani mi snimanje, ajde reko sad ću početi ponovo. Zvist, taman da počnem, upadnem u lavu, umrim, sve izgubim. I evo me sad i gdje sam i šta, iznervirao sam se, ne pitajte, bolje što se nije snimio ovaj dio malo prije. Znači ja sam, za malo stol nisam polomio. Nemam ja više živaca, braćo moje, iskreno se nadam da ste uživali. Ako želite part 2 ili part ne znam nija koji već po redu, znači pišite dolje u komentarima, to ja više ne mogu, odustajem. Ja sam faktički našao dijamante, samo ih nisam uzeo, ne znam koliko sam uspio ili koliko ne, ali bože moj. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste ostavite taj like, ostavite taj subscribe i veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj. Ja šta ja sve neću uspjeti u rad, pa to nije moguće.